Od 25 stepeni u petak do jutrošnjeg minusa, snega i decembarskog vetra. Šta nam se dešava na prelasku iz marta u april i dokle će tako? Struku pitala Ana Zubehari. Prošle nedelje smo imali gotovo letnje temperature iznad 20 stepeni, pre neki dan i 26. Ove nedelje je osetan pad temperatura, ujutru se meri temperatura u minusu. Kako objašnjavate ova kolebanja vremena i ove nagle promene? Konkretno danas smo imali uticaj izdrženog hladnog fronta, iza koga je došlo do priliva veoma hladnog vazduha sa severa Evrope. Pošto se taj front jako brzo kretao i brzine vetra su bile veoma jake, tako da je maksimalni udari su izmereni u Vojvodini, u Somboru tačnije 23 metara u sekundi, u Novom Sadu 22. U Beogradu trenutno duva vetar sa udarima od 14 metara u sekundi. Da li treba da nas iznenađuje što je danas pao sneg s obzirom da je kraj marta? Ne treba da čudi, ovo je tipično vreme za mart. Kao što sam rekla, ovo trenutno što se danas dešava, ovi pljuskovi snega i kiše su tipična pojava tog hladnog fronta. Izvinjavam se, bukvalno nestabilnost u atmosferi je dovela do toga da imamo i pljuskovi snega i pljuskovi kiše i sunčane intervale, bukvalno promenjimo vreme. Aplikacije po subjektivnom osjećaju mere različite temperature u različitim delovima grada. Naprimer, na Košutnjaku možda bude minus 6, u centru grada 1 stepen. Kako objašnjavate te razlike? To je postojanje takozvanih toplotnih ostrava u gradu. Postoje zgrade, ovde je uglavnom vegetacija i ništa ne čuva, da tako kažem, toplotu. Toplota se u urbanijim sredinama akumulira i prosto je temperatura viša u centru grada. Što se tiče izgleda za naredne dane, kao što sam rekla, četvrtak i petak će biti veoma toplo, znači temperature do 20 stepeni na čitavoj teritoriji Srbije. Subota i nedelja se zadržava relativno toplo vreme, ali nestabilno, tako da će biti uslovo i za kišu i za pljuskove sa grmljavinom. Na visokim planinama se očekuje sneg. Od ponedeljka se očekuje nova promena vremena, kada će doći do pada temperature zahlađenja, kiše i veća količina padavina se očekuje u južnim i centralnim predelima Srbije.